Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu serijala Dynamo. Danas imam veliko zadovoljstvo jer nam je u goste došao Mihajlo Ponjević. Vi ga verovatno mnogi poznajete iz Blica, neki ga znaju iz Superkartice, verovatno malo manje ljudi iz Euronewsa, a trenutno je Chief e-commerce officer u Tehnomaniji i sa njime ćemo pričati na hiljadu i jednu temu. Pa Mihajlo, dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našao sve. Sa tobom možemo da pričamo stvarno o neverovatnoj količini teme, a meni na početku sam hteo da se dotaknemo nečega što je trenutno blisko i tebi, blisko i nama kao farmaceutskoj kući. Kako je pandemija uticala na konzumaciju digitala kod prosječnog potrošača? Apsolutni akcelerator, tako ga zovu sada. Neke projekcije, sad ja sam ono kao moja materija i komerci, potrošnje i to sve, projekcije koje su pravljene, na primjer neke 2019. gde će biti i komerc, su pogurane za 3 godine. Znači samo u tom delu, da kažem, ono transakcijnom, platnom, 3 godine smo otišli u budućnost. Ali nije samo što smo otišli u tom plaćanju, nego smo otišli u totalnim promenama navika, znači lockdown je neke zatekao, pa je neke počeo i da prilagođava, neki biznisi nisu mogli da opstanu u toj konstrukciji, pa su počeli da kreiraju nove biznis modele koji su bili digitalni, tako da nije samo plaćanje, već i promene navika potrošača. U svakom pogledu mi smo ono napravili na zlu sreću po čovečanstvo, ali na neku sreću za business development, ozbiljan korak napred. I poguralo je, ja mislim, manje više sve grane, odnosno sve industrije koje su na ovaj način bore za konkurentnost danas. E sad, moje pitanje je manje više ništa nevjerovatno novo i negde je logično, ali čini mi se sad već polako svi razmišljamo o tom, da kažem, post-pandemic svetu. Pa mi je zanimljivo da li su se navike koje su se stekle u tokom pandemije donekle zadržale, da li je definitivno... U ogromnoj meri da. Došlo do nekih tektonskih promena, recimo to tako, mislim, ono i u ponašanju i u kupovini. I... Međutim, kao da je došlo do nekog blage stabilizacije, pa da neki ljudi se vraćaju. Jednaka ste vi u prinuđenom stanju boravka, egzistencije zaključeno u kući, a jedno kad već imate mogućnost da se vratite nekim starim navikama. To što je promenjeno, to su mapirana mesta i dosta se to unapređuje i mislim da je više nego ikad danas se priča o tom nekom korisničkom iskustvu koje je manje više proteklo iz tog nekog digitalnog ekosistema, odnosno iz podataka koji su doprli iz tog dela. Tako da unapređenje, kontinuirano unapređenje korisničkog iskustva može se reći da je ono neki finalni outcome ove pandemijske transformacije, da to tako kažemo, gde se kompanije trude da izjednače taj neki offline i online, da se korisnik osjeća identično i na jednom i na drugom, da kažem, polu. Tako da iz toga svega je i proniklo da sada imamo ono masovno pričanje o omnichannelu, o svemu. Mislim, mora se napraviti jasna razlika između toga šta je multichannel i šta je omnichannel. Omnichannel je fokusiran na konzumera, na korisnika, kako da ga u svakom trenutku njegovog nekog customer journey. Ovo će biti razgovor sa mnogo stranih reči i izraza i mislim, ono, moram, ja sam zapao u situaciju da ono pokušam da prevedem neke stvari, to ispadne krajnje smešno, ali mapiranje korisnika u svakom delu njegovog customer journey, pogotovo što taj sad customer journey više nije linearan. Znači, nisam se raspitao, pa sam otišao da pipim, pa sam kupio, nego ja sad idem napred, nazad, malo odem tu, malo popričam sa prijateljem, malo odem, pročitam recenzije, malo odem u radnju da pipnem, pa odem da vidim na kom sajtu ima gde je najjeftinije i tako dalje. Znači, customer journey je postao prilično kompleksan. Tako da, sve ovo što sam ja sad ispričao je jedna koncentracija alata koji analiziraju ponašanje korisnika i pokušavaju da naprave neku predikciju. To je, ja mislim, ono kao neki finalni outcome svega ovo što se desilo. To mi je baš zanimljivo što si pomenuo taj zero moment of truth o kome sad mnogi pričaju.
I ta činjenica da ljudi postaju kanali, u stvari, ne samo što se on raspituje o tvom proizvodu, nego on posle daje neku vrstu review-a i on utiče na to kako je percipiran tvoj proizvod i na neki način moraš da budeš prilično oprezan. I mi trenutno realno funkcionišemo sa 8 milijardi kanala, svi su manje više sposobni da nešto napišu, nešto kažu, i što je najgore imaju publiku, ili što je najbolje, nije najgore nužno. Dosta je zanimljiv taj trenutni ekosistem, pogotovo kad radiš na primjer tipa u kompaniji koja se bavi e-commerce-om. Pa, mislim, u suštini korisnik danas postaje izdavač za sebe. Mislim, digitalni kanali su u njemu omogućili da ostvari rič koji nikad u istoriji čovečanstva pojedinac nije mogao da ima. Mislim, mogli su ljudi koji su bili u tom nekom, da kažem, celebrity lifestyle delu života, ali ovaj običan čovjek nije imao mogućnost da bude slušan. S druge strane, taj virtualni svet je donio neke avatare, glupo se izraziti, fake kreirane persone, ali manje više kreirate neki lik i neko delo na online, imate neke svoje followere, oni prate, to može da se dijametralno razlikuje od toga ko ste vi u fizičkom, u stvarnom svetu. Tako da, em što smo svako od nas postao mediji za sebe, em što naša preporuka, em što sad nekad kad se kaže word of mouth je bio kao komšija, šta misliš ti o ovome, danas word of mouth dominantan kanal komunikacije, što je najsmešnije, izgradnja manje više svih digitalnih strategija komunikacije vodi ka tome da se dosegne taj advocacy segment, da imate obične ljude koji zastupaju vaš brend, poistovećuju se sa vašim brendom, dele vaše vrednosti, samim tim šire propagandu na tu temu o tome koliko je nešto dobro ili nije u njihovom okruženju. I zagazili smo ozbiljnu interakciju i drago mi je, zato što je to dobar uvod u moje sledeće pitanje. A sledeće pitanje u principu na početku neće pomenuti interakciju, već će pomenuti samu platformu. Da. I činjenicu da i čak i pojavom web 3.0 na neki način to sve počne da ima mnogo više smisla i staro poimanje komunikacije sa potrošačima počinje stvarno da škripi i treba nam nešto novo. E sad, ja pretpostavljam da je to novo platforma i način na koji se ona gradi, pa tvoje mišljenje o platformi i odnosno gde smo što se platforma tiče? Pa mislim da u današnje vreme razmišljate o platformama, a ne razmišljate o interakcijama između nekih producenata nečega ili proizvođača nečega i konzumera toga, pa sad neka to bude sadržaj za ovu našu priču, je besmisleno. Praviti platformu samo zarad platforme, ako se iz interakcija koje se dešavaju ne izvlači neko više znanje koje će rezultirati daljim unapređenjem, odnosno nekim, da glupo sad reći, organik, ali logičnim nastavkom razvoja, mislim da je sumanuto. Ja volim često da pomenem LinkedIn kao pravi primjer platforme koja je na početku generisala neke profesionalce, odnosno ukrštala različite likove sa različitih tržišta sa istim temama, odnosno istim poslovnim zadacima, da bi to vremenom pretvorilo se u neki leadership referral, odnosno ljude koji pišu i daju svoje zapažanje, svoja mišljenja, a imaju neki uticaj na tu neku svoju, da kažem, industriju, odnosno na neku poslovnu zajednicu, pa se to ubrzo pretvara u mesto za recruitment, gde se tu pojavljuju headhunting agencije koje potrebe te profesionalne zajednice pokušavaju da reše adekvatnom selekcijom, pretvara se nakon toga u platformu za edukaciju, gde onda LinkedIn je sad već dovoljno relevantan da ukoliko izda sertifikat, vi tom sertifikatu kao budući poslodavac možete da verujete, i krov je advertising, znači jasan način da se targetiraju pojedinci koji imaju interes, odnosno koji treba da budu target audience za neku reklamnu komunikaciju. Tako da, eto, kako od neke platforme koja je trebala da bude mreža profesionalne zajednice, mi dođu smo do biznis modela koji sad ima višestruke načine monetizacije. Ključ je uvek biti svestan da se treba pozabaviti interakcijama. Kad se pozabavi adekvatno interakcijama između jedne i druge strane, onda treba se pozabaviti kvalitetom tih interakcija i treba se pozabaviti količinom istih. Tako da su to načini kako da vi praktično taj neki platformski biznis model izdignete u network biznis model koji će onda sam po sebi imati neku svoju dodatnu vrednost. I imate XY primjera
i u široj zajednici, na razvijenim i manje razvijenim tržištima, kako su interakcije poput WeChat-a kreirale jednu platformu koja je sad jedan ozbiljan network za x, y različite iteracije u svemu tamo. Ja pretpostavljam da trenutno ideja svakog, da kažem, ozbiljnog brenda je da bude na neki način platforma. Brendovi su nekad u principu bili, da kažem, relativno jednosmerni, a sad trenutno sa tom platformom oni u principu grade mogućnost da baš to potrošač konačno apsolutno ima adekvatnu interakciju sa svojim brendom i pretpostavljam da je u tome u principu i najveća vrednost. Ne bih ja sad da mi ovde upadnemo kao tržište u klopku, da videla žaba da se kon potkiva pa krenula i ona. Mislim, platforme kao biznis modeli nije sad nužno. Ja kao čokoladna bananica moram da imam moju platformu u kojoj ja eto imam jedno mesto na kome ako potrošim hiljade eura u nekom atelu ću da skupim neke ljude za akviziciju, mi ne okače neku fotografiju kako jedu čokoladnu bananicu na nekom moru i da dobiju neku nagradu. Nije to poenta platforme. Poenta platforme je da, kao što rekoh, postoji interakcija koja će u nekom trenutku doneti već added value, znači koja će uticati da se sam biznis po sebi transformiše iz tog nekog znanja koje su te interakcije pronikle. Mislim, i mi danas i kad pričamo o tim interakcijama, mi pričamo o suvim podacima, jer da se sad ne ponavljam, ko zna koliko će ti gosti doći, ko zna koliko je gosti bilo koji su rekli da su podaci gorivo modernog doba. Ne da su gorivo, nego će na kraju dana celo poslovanje gotovo svih entiteta biti zasnovano na podacima koji i optimizuju i unapređuju. Tako da, interakcija jednako date. To mi je zanimljivo. Kad se priča o platformama, uglavnom, možda jedna od prvih platforma koju pominju je tipa Airbnb, koji je rešio problem, ili čak i Amazon funkcioniše kao platforma. Ali mi je, na primjer, interesantno kod streaming platforma, odnosno moje pitanje je da li čovek realno može da bude uslovno veran ili da funkcioniše sa nekoliko platforma koji u biti rešavaju isti problem, na primjer u slučaju Netflixa i Disney Plusa, zabava. Zabava, ali vidite, to je sad diskutabilno je jako šta znači lojalnost u digitalnom okruženju. Trenutak u kome vi na tri klika možete da proverite, čak i neku iskru zainteresovanosti, aha, kako li izgleda ovo, vas može da odvoji od nečega na čemu ste bili poslednjih 20 godina. Može da vam ponudi neki jedinstveni value proposition koji će da kaže, aha, ja se sad poistovećujem s ovim. Mislim, ja od najprostijih stvari poređen, evo sad imam situaciju da je Netflixu se ozbiljno strovalio broj korisnika, da je to povuklo neke otkaze u nekim kreativnim agencijama koje angažuju, jer povećava se hiperkonkurentnost. To je izraz koji sam čuo skoro u Ljubljani, ponavljam ga svaki dan. Na internetu je hiperkonkurentnost nešto što definiše kako ćemo mi kao biznis model da se ponašamo. Vi sada nemate jedan streaming servis, imate ih. I dalje se ponavlja ovde kao eho kako je Netflix zakucao Exer u kovčeg Blockbusteru. Netflix su sad neko isti taj Exer. Sad ga zovu, da, Blockbuster. Tako da, otprilike hiperkonkurentnost i mogućnost da čovjek na, kao što rekao, tri klika promeni odluku, odnosno ode da nešto izeksperimentiše, je sada ima izuzetan uticaj. Mislim da sam negde pročitao neko istraživanje da je preko 68 korisnika u toku pandemije na teritoriji Amerike pokušalo da proba neki novi servis, nečega što su već koristili, zato što je iznenada sve došlo otprilike u fokus korisnika i od te cifre više od polovine se nije vratilo na ono na čemu je bilo. Tako da, lojalnost i internet, jako teško, jako teško. Da prevelika je konkurencija da bi o lojalnosti mogli da pričamo. Ako pričamo o digitalnom biznis modelu, pričamo o ovom offline nekom delu, lojalnost je to je neko moje naravoučenije i super kartice. Lojalnost
jednako location based. Ako je meni tu, na mojoj dnevnoj putanji, moja prodavnica, moja pumpa, moja ovo, moje ono, to, tako ja ću da budem lojalan i teško za 10-15% popusta da ću da odem na ono 500 metara dalje. Da, bolji uvod za sljedeće pitanje, nisam mogao da dobijem i to iz nekoliko strana sam ga dobio. Pominjali smo interakcije, u principu pominjali smo to koliko je bitno kako se te interakcije kraftuju i kako se održavaju. I tu dolazimo do baze i onda si ti pomenuo i naravno i super karticu i tvoje ogromno iskustvo u jednoj ozbiljnoj loyalty kartici kao što je super kartica koja je vjerojatno najveća kod nas. Zanimljivo mi je bavljenje bazom. Kako se bavite bazom, koje se metrike prate, šta je bitno, na šta se obratiti pažnju kad su u pitanju potrošači. Mislim, ja pričam ovdje o potrošačima, mi uglavnom pričamo ili o pacijentima, ali ti pacijenti su na kraju potrošači, tako da... Zvučali, jeste. Nažalost. Tako je. Pa mislim u suštini ovdje se nekad o bazama pričalo ono u formi kvantiteta. Imam milion nečega. Kupio sam CD sa narezanih 300.000 mail adresa. Uglavnom je to bio neki ono kvantitet. Međutim, vrijeme je pokazalo da mi treba daleko više da se bavimo kvalitetom. I sad... Upravo iz ponašanja korisnika unutar baze vi vidite koliko je vaša baza zdrava ili konkretna. Imati registrovanog korisnika koji je neaktivan je ništa drugo nego statistički podatak. Aktivni korisnici su ti koji prave taj neki doprinos u tom nekom lojaltiju. Sa aktivnim korisnikom možete da merite kakva je njegova reakcija na komunikaciju. Mislim, u suštini super kartice jeste lojalti program, ali je to pre svega bila komunikacijona platforma. Mi smo koristili našu platformu da u ime 15 partnera koje smo mi odabrali da budu u našem poolu ponuda za naše super kartiče, kartičare biramo relevantnu komunikaciju. I to je u stvari bila i suština, jer slanje, marketinški princip spray and pray, otprilike na sve, svima, sve isto, ne može da donese željene rezultate. Nažalost, lokalni marketari direktne kanale komunikacije jako zloupotrebljavaju. Mislim, u suštini, ako sam vam ja dao nešto moje lično, individualno, kao što je moj broj telefona ili mail, molim vas, pošaljite mi nešto tailor made za mene, relevantno za mene. Ja očekujem, ako sam vam već dao pristanak, odnosno istrgovao mojim ličnim podacima, da vi nešto znate o meni, da pogledate neku istoriju moje kupovine, da znate da ako sam kupio pelene, verovatno imam malo dete, odnosno da uz pelene, ako sam dva put bio u kupovini, kupujem i pivo, pa je verovatno ćale u nabavci mama kući. Tako da to su informacije koje mogu da budu analizirane, koje mogu da budu iskorišćene, ne bi li se meni napravilo nešto relevantno i poslalo na jedan izuzetno individualni kanal za komunikaciju, to je moj mobilni telefon. Moj telefon u mom džepu, moj SMS, moj mail. Na taj način se onda meri uspješnost komunikacije za početak. A sa druge strane, baza je dobra koliko je aktivna. Znači, u tome koliko ja često nešto kupujem, može da se vidi lako da li ja odustajem polako, da li upadam u neki proces gašenja, možda se moj lifestyle menja, možda se moj ciklus menja, možda sam se odselio, juče sam bio ispred, da kažem, u ovom slučaju moje matične kompanije Mercator, sutra živim pored Deleza, da li ću se ja zbog mog jedinstvenog korisničkog iskustva voziti 1000 metara dalje? Pa! Tako da, na osnovu ponašanja korisnika uvijek se može vidjeti koliko je baza kvalitetna i mora se voditi račun o tome šta se sa njime, na koji način komunicira. Ako si ja dobro razumio, personalizacija je ekstremno bitna. Ekstremno bitna. Pa mislim, ovdje nažalost postoji mišljenje da je personalizacija koja, kažem, dragi Nikola, i tako počne mail. Personalizacija podrazumeva da ja poznajem Nikolu malo više i da kažem Nikoli, ali samo za tebe danas to i to, da ja znam da li je Nikola price sensitive, da li Nikola planira na duge staze, da li je Nikola voli da ima najnoviji iPhone i najnoviji model, ili je Nikola koji je value for money. To su stvari koje iz podataka neminovno svaki loyalty program može da ima i da zaključi. Tu u principu može se napraviti i razlika u komunikaciji business to business korisnika i business to consumer. Mislim, u suštini, ja ovako kao neki profesionalac nikad nisam pravio neku veću razliku. Meni je manje više to moj kupac.
Sad, da li mi pričamo o fizičkom licu, s fizičkim licem ja moram da imam neki ono ton komunikacije koji je prilagođen i ima neku tu, da kažem, crtu empatije, ljudskosti, saosjećanja, razumevanja, ali mislim, ne vidim razliku da to isto tako ne treba da izgleda u tom nekom B2B delu. Mislim, ja moram da poznajem mog partnera u ovom slučaju koji je ono, ne moj neki, da kažem, affiliate, on dalje uzima i prodaje neki moj proizvod, mora biti stimulisan, mora imati jasnu viziju zašto to vredi da nudi, kome nudi, kako nudi, edukovan sa moje strane, tako da ovaj manje više isti su alati samo u različite svrhe. Dosta smo zagrebali po digitalu, mislim što je logično, ali tu je jedna stvar mi je onako posebno zanimljiva. Na primjer, kad je u slučaju FMCG industrija, manje više vaš proizvod mora da bude savršen u momentu kada je stavljen u prodaju. Kada su u pitanju digitalni proizvodi, oni u principu koriste sasvim drugačiju logiku. Vaš proizvod treba da bude dovoljno dobar i na bazi feedbacka ti manje više ideš dalje. Kako funkcioniše ti? U suštini, sada opet vratit ću se na ono hiperkonkurentnost. Prvo mora jasno da postoji taj neki value proposition. Šta je to? Šta je to što ja proizvodim i koji to bol, odnosno koje pitanje rešava nekom krajnjem konzumentu? Kad se te dve stvari raščiste, onda se dalje biraju neke strateške odluke se donose. Mislim, sada postoji tih nekih pet sila konkurentnosti, to je sad onako jedna ono stavka u digitalnoj ekonomiji. Znači imate prvo konkurentnost ono internu između kompanija koje se bave sličnim biznisima. Postoji konkurentnost substituta, da u vaš biznis uvek može da upadne neko koji će celu da, ono, disrupciju biznis modela da napravi, kao što je ono opet čuveno kako je Kodak stradao i Fuji film, a niko napravio digitalni fotoaparat. Imate konkurentnost u smislu da pregovaračka snaga dobavljača, odnosno prodavca, i pregovaračka snaga kupca, koji on opet utiču na vaše biznise, jer on može vrlo lako da uđe danas u ovu banku i da ode u sledeću i kaže, ali onoj banci mi nude ovoliko. I što se tiče kamatne stope. Tako da, sada su informacije daleko dostupnije. To su sve stvari koje na ovaj ili ovaj način utiču na to kako ćete vi da kreirate tu neku dodatnu vrednost u digitalnom ekosistemu. Mi vrlo lako možete se odlučiti da imate uži range korisnika koji su ono jako, jako visoko platežni i da vi se nekako pozicionirate kao neki, kako bi rekao, ono, indikator lifestyle-a, a možete i da gledate kako da ono obesmislite cenu supply chain-a, ne bi li bili najjeftiniji u svemiru, a da dohvatite ogroman audience, odnosno ogromnu ciljnu grupu koju hoćete da ponudite svoju vrednost. Evo što vam navodim su ono na klasični primjeri gde je Apple i gde je Android. Tako da ono, bitno je samo da postoji jasna strategija. Jasna strategija šta je value proposition koji se nudi, kome se nudi i koje probleme rešava. I to onda drastično posle menja način na koji će se distribuirati taj proizvod i koji će vrednost isporučiti. Kad smo kod jasnoće, a ona isto vrlo često sa digitalom ne funkcioniše baš najbolje, zato što je šum ogroman. Manje više informacija ima toliko da ih više skoro i nema. Da, pogotovo je to problematika sa jednim fenomenom, to je da istine skoro i više nema, jer je istina svuda i istina može da bude sve. Ali je ona vrlo pipava stvar kada je primjer u pitanju medicina i kada vi apsolutno više niste sigurni šta je istina, da li vaš lekar zna najbolje ili možda neki lekar koji je pisao nešto na Google zna možda bolje i cijela ta nova situacija gdje vi kod lekara dolazite sa već nekim znanjem koje Boga piti kako i Boga piti šta. Ovako jedan plastičan primjer, ono sad pre na ove opšte, sveopšte digitalizacije imali ste obaveštajne i kontraobaveštajne službe. Koliko je kontraobaveštajcu trebalo da se infiltrira negde, da izgovori pravoj osobi lažnu informaciju koja će da zaseje neko seme koje ko zna u što će da se pretvori. Danas to je polje ono neograničeno i mislimo, mi danas sve preispitujemo zato što do svega lako dolazimo. I mislim, načelno, i medicinska industrija je tu onako prilično zahvalna da čovjek
za jako kratko vreme počeo da istražuje, počeo da ono svaki problem koji oseti prvo će dodati da se ono obrati internetu s upitom da vidi koliko je to ozbiljno, onda će tamo da se smrtno isprepada, jer uglavnom najgore one priče ispadnu, ono otprilike ono sa fatalnim ishodima, i to će onda drastično da ubrza njegov odlazak kod lekara, ali on će već i na putu da bude na samrti da tamo. E sad, pandemija je zaključala lekare i onda dostupnost doktoru za tako neki sumanuti upit na internetu je ono počeo od prilike da primorava biznise, odnosno farmaceute po meni, da krenu da kreiraju neke digitalne proizvode, odnosno da uđu u neki prostor, kao što su ovi wearables i postali kao digital health proizvodi i aplikacije kojih sad ima nešto preko 350.000, tako su počele da nastaju digitalne terapije koje su počele korisniku da ono uz pomoć senzora prate ga kako on vežba i bori se sa svojom multiplom sklerozom, i odnosno na osnovu dejte koju on ukucava pri svojoj ishrani i kontroliše se dijabetis i tako dalje i tako dalje. Na kraju dana nekome će morati da se poveruje. Sad, da li će to biti drugo mišljenje lekara koje meni se više sviđa, zato što me ono prvo isprepadalo, ili će to biti prvo zato što je to od starca foče od 100 ljeta, za ko zna koliko iskustva, nekom trenutku za nekoga ćemo morati da se odlučimo, jer je finalni outcome moram da pomognem sebi. A tu se u stvari dosta postavlja se jedno pitanje koje je jako ozbiljno, to je clickbait kad je u pitanju informacija o zdravlju. Apsolutno. I to je onako dosta, to je više nego nemoralno. Pa ne, ali kažem vam, živim u vremenu kome ono algoritmi na osnovu dejte mogu da kreiraju profile koji će ono da regulišu izbore na teritoriji neke Amerike. Mislim, to je sada jako pipavo područje. Mislim, ono, vratimo se na onu obaveštenu i kontraobaveštenu službu. Šta može zlonamerni digitalni nomad da uradi ako sedi u konkurenciji svom prvom konkurentu? Kome će da pošalje poruku? Koji će, kakvu vrstu lažne vesti će? Mislim, ljudi, mi smo u vremenu kome je neko uspeo da promuva da je zemlja ravna ploča i da ljudi gmizavci ono otprilike ono upravljaju planetom, tako da svaka informacija ima svog kupca. Bitno je samo da vi ostanete relevantni u onom delu koje vaše ciljne grupe. A tu opet ćemo da se vratimo negde na ovaj početak priče, koliko bi značilo da postoji jedno mesto na kome taj word of mouth, koliko i šta unutar vaše industrije može da pomogne nekom čovjeku značilo. Koliko bi značili review i koliko bi značilo da ja kao običan korisnik imam asocijaciju, aha, zabolao me skočni zglob, povreda iz detinjstva na košarci, i da odem da pročitam šta su ljudi ono na relevantnom mestu, mestu koje verujem, šta su ljudi na tu temu rekli. Verujem, znači poverenje verujem, je da, poverenje se gradi. Poverenje je proces. Da, to je to. Retko ko na prvo. Poverenje se gradi, poverenje je jedan proces koji, nažalost, vrlo lako može da se prokuca. Da, i manje više sve krug i ta baza i održavanje, personalizacija, ja vam šaljem upravo pa, baš tako. I vi meni onda počnete da verujete. Mislim da očigledno nema ovdje. Ono što je meni isto bilo zanimljivo, to je podatak koji si malo pre pomenuo, 350.000 aplikacija na App Store-u i na Google Store-u se trenutno nalazi, koje se bave na ovaj ili onaj način medicinom. To je u posljednjih godinu dana 90.000 aplikacija, odnosno svaki dan 250 aplikacije koje su na neki način medical. To su uglavnom health, fitness aplikacije, ali dalje ima tipa mindfulness aplikacija, yoga i tako dalje. Znači, mi postajemo ozbiljno digitalni kad je u pitanju zdravlja. Pa postajemo, kažem, evo ti, posledica lockdowna je nastanak silnih psihoza kod ljudi, koje su rezultirale da ono usled nemogućnosti da odem kod svog psihijatra, otvorim ga na Zoomu, pa onda popričam sa njim, pa onda je taj, rekao umjesto da pričam svaki dan, daj ono 5 koraka kako ja danas ono iz moje aneksioznosti da izađem u nasmejanog čovjeka i da kažem ovaj život ima smisla, ali opet to su neke repetitorne radnje koje mogu da se automatizuju. I eto posledice, kako jedna dok nekome ne smrkne, drugome ne svane. To je, mislim, neka stara narodna, ali ja mislim da takve situacije nama pokazuju da ono mi nismo ni načeli dokle možemo da dobacimo. Ja često volim da kažem,
imao sam prilike na nekom predavanju da vidim da ono kao kako izgledao vozač Formule 1, odnosno kako izgledao volan Formule 1 70-ih i kako izgleda 2022. Jedan te isti moždani kapacitet sedi tu, samo se prilagodio promenama brže nego što mi možemo i da zamislimo. Tako da ovaj, mi tu imamo prostora da radimo sa ljudima. Uvek ću se vratiti na ono. Bitno je da postoji taj value proposition koji rešava neki problem. I kad se vidi da je to rešenje adekvatno u datom trenutku, posle toga je sve ono. A je li imaš neku aplikaciju koju smo malo pre pomenuli, medical, fitness, neka... Pa imamo, imamo i sam, ja sam ono, ajde sad, nije plaćena reklama, Samsung fan i, ovaj, i sve te njihove, kako se zove, fičere, imam i sat, imam i sve, i onda svaki dan dođem kući i kažem, čoveče, 5000 koraka, pa da li je realno? Da. I uvek je to ono kao krivnje, uradi nešto za sebe, ovaj. Tako da, i ovaj, kako se zove, znaš, ono, merim puls, pa tako imam, to je... taj moment kao termin gamifikacija, ja tu nešto stalno nešto peglam, podešavam, takmičim se sam sa sobom, ono, ali ne mogu da ovaj, ne prihvatim da je to prilično zanimljivo i automatski interaktivno. Ne, ne, meni generalno, ja sam ovaj, u jednom momentu... Stres level, kao da ja ne znam da sam ono pod stresom 24/7 i onda kad vidim crveno, onda mi je lakše. Lakše mi kao, evo i sat je dokazao da sam ja u stresu. Počinjemo da verujemo u variablesima. Ja sam pre neki dan koristio aplikaciju koja ti daje mogućnost da pravilno dišeš, kao da ja inače ne znam da dišem i ovaj, kako si, moram ti prizniti da mi bilo lakše, zato što svaki put kad udahnem, malo mi zavibrira sat i sad sam dobro disao. Da, ali to možda i nije toliko loše. Meni, mislim, moje ono lično mišljenje, te stvari, onako, kao da čoveka onako puštaju da ono, pravi ono, sve veću moždanu pauzu otprilike. Mislim, ono, jeste dobro što ja imam prečicu u životu da mi zazvoni sat, da na sat vremena popijem čašu vode. Ali ja bih trebao da imam ono, ja sam svesta, ono, kako bih rekao, imam ustrojeno, kao što ono, kad ustanem, dišem i kao zombi što idem ono u kupatilo da se umijem, tako bi trebao da imam i taj refleks što se tiče pijenja vode. Da rešavam problem što se neću setiti, ali mislim da ono, unazađujem sebe u smislu te neke mentalne higijene, šta bih zaista trebao da razmišljam, o čemu bih zaista trebao da razmišljam. A meni je interesantno, u principu interesantna im je publika wearablesa i publika ljudi koji koriste takve aplikacije da im pomogu, na primjer, da piju vodu. Čini mi se da kad sam bio... Kad smo već kod toga. Da. Čini mi se da je to, da kažem, uslovno zrelija publika i ljudi koji stvarno počinju da razumiju stvarno no, da je... Da mi možda stvarno ne pijemo dovoljno vode koliko bi trebali da se hidriramo ili stvarno možda ne zastaneš u momentu, ne gledaš u daljinu pa vratiš pogled bliže da treniraš zenice ili kako god sebi možeš da pomogneš. Ono, pre nisam imao potrebu to da radim, a sad? Pa da, ali povećala se ta svest čoveka, taj neki self-care koliko je bitan. Mislim, ono, i koliko je prevencija bitnija u odnosu na krajnji outcome. Mislim, u suštini, u praksi kad svedem da ono, kad odem kod trenera pa mi on kaže, podeli svoje kilograme sa 28, toliko treba da popiš litra vode, znaš, ja generalno ne osjećam žeđ, automatski postanem svestan da sam ja baš daleko od toga što je dobro za moj organizam. I onda naravno da ću da uzmem rešenje. Uzet ću rešenje koje će meni da pomogne tako da me ono podseća. Još bolje što je to rešenje uvek uz mene i koje je ono tu 24/7 sa svim mojim aktivnostima prati moje, pa kako da ih sad nazovem, fiziološko-biološke potrebe kojih ja čak nisam ni svestan. Mislim da je tu, to je opet... rešenje problema. Da, aplikacije koje trenutno najbolje funkcionišu kad je u pitanju zdravstva su u principu vezane za mentalno zdravlje, vrlo često vezane za probleme sa srcem i za dijabetičare. Nešto mi jedna aplikacija je bila jako zanimljiva, u principu se bavi gamifikacijom, odnosno načinom na koji ti održavaš nivoje neke koje bi morao držaš da bi bio uslovno zdrav i svaki put kad je to nivo šećera na pravom nivou koji odgovara ti, u principu dobiješ neke poene i naravno funkcioniš i sa nekim, da kažem, uslovno kaznenim poenima. A može da se desi da to neko doživlja banalno, zato što je realno gamifikacija u pitanju, ali ja iskreno verujem da nije toliko banalno, već da može da ti pomogne da uđeš u ritam
sa ovaj, kako se zove, svojim problemom. Sa strane struke, gamifikacija nije ništa više nego ono utjecaj na jedan engagement korisnika, znači ono neko pokretanje, neke radnje unutar proizvoda koji je digitalnog tipa. Sa neke strane, kako bih rekao, psihologije, nama je krenuo dopamin da se luči od totalno nekih drugih stvari, odnosno ono što je nekad život bio. Nama je sad like, ono, ozbiljan booster, nama je share našeg posta na nešto što se dešava u nekom digitalnom ekosistemu, ono, daleko bolje utiče na nas i onda spojite lepo i korisno i kao evo ti nagradni poen za tvoju aktivnost, pa se ti onda osjećaš onako ispunjeno. S druge strane, on vidi da si ti tu nešto uradio, odnosno kreirao neku interakciju koja će opet njemu pomoći sutra da unapredi da li savet, da li proizvod, da li svoj biznis model. Tako da živimo u vremenu u kome se kreira mnogo viška podataka koje na drugi način utiču na razvijanje nekih biznisa. Mislim, preporučio bih svakome, ja sam na nekom trenutku zapao pa sam i pročitao tu neku knjigu Economy of Surveillance, koju je napisala Šošana Zubov, koja je onako profesorka sa Harvarda, koja je onako dobro, debelo ispitala biznis modele društvenih mreža i ponašanje korisnika, ali koji je ono interes pre svega poslovni bio iza svega toga. Postoje uslovno dve stvari. Ja sam sad zapeo za aplikacije, ali mislim da je tema dosta interesantna i zanimljiva. Znači, postoje to, koliko se razumeo, dve takozvani digital health tools kojih ima dobro neograničeno mnogo. I postoji taj digital therapeutics. I on mi je sad malo možda čak i zanimljiviji, pošto njih ima znatno manje i na neki način su regulisani, definisani kao pomagalo. Interesantno mi kako se doživljava terapija i da li će terapija u nekom narednom periodu evoluirati u ne samo fizičku stvar koju ti uradiš. Fakat, ja mislim i mislim da je neko opšte mišljenje da će ova farmaceutska industrija u nekom trenutku neće više biti u mogućnosti da isporuči, nazovimo to, molekul koji će da bude rešenje. Tako da mi sad treba da uđemo u neke, to jest kao industrija bi trebala da uđe u neke dimenzije drugačijeg posmatranja stvari. I koliko ovo sad znači, eto sad poredeći nekoga ko ono mora, ko je prinuđen da se bavi vežbama za multisklerozu, da senzorima se upravlja njegovim pokretima, da mu se komunicira u live-u, da li nešto radi kako treba, znači, koliki je to kao neki breakthrough u ovom trenutku u razmišljenju. Jer ranije bi bilo, evo ti tableta da te manje boli. Danas ti si već njegov partner u pomaganju, da on prevaziđe neke svoje bolove izazove. Tako da ja ovo sad navodim kao neki fizički oblik terapije, a da ne pričamo o tom nekom savjetodavnom delu koji se odnosi da li se radi o ishrani u situacijama dijabetisa ili se radi o nekim poluteškim ili teškim psihičkim oboljenjima. Nije moja struka, ali verujem da su to mesta na kojima digitalni proizvod može da zauzme mesto. Da, i tu si isto apsolutno sa svime taj malo pre pomenuti wearables i dokle oni idu i kako se razvijaju. U principu ljudi nisu ni svesni koliko njihov telefon stvarno sa upaljenom lampom može da meri i pritisak, otkud je srce, tako dalje. Ali opet s druge strane, stvarno regulativa takvih stvari počinje da bude ekstremno bitna, jer malo pre pomenuta istina koja je svuda i nema je, može da bude ozbiljno problematična kada je to u pitanju. Zloupotreba takvih stvari, ono, nebitno je u kom segmentu industrije je, ono, može bude ozbiljan hazard. Mislim da opet, evo sad gledamo sa razvojem blockchaina, neke stvari će se drastično, sigurnosno poboljšati. Mislim da sam čak imao priliku da mi neki ljudi predstavljaju neki biznis model u kome bi postojao neki pool zdravstvenih podataka na bazi blockchaina, maksimalno zaštićen, u kome bi neki predstavnik farmaceutske industrije, ukoliko želi da se bavi nekim istraživanje, mogu da pokupi neku dejtu, da ta dejta bude pod jedan zaštićena, pod dva, da vlasnik te dejte zna da je neko njegovim podacima pristupio i da on ima otvoreno pravo da trguje sa tim ukoliko je zainteresovan. Tu se stvara neka utopija u kojoj sam ja vlasnik mog podatka i samim tim mogu da biram
da li želim da bude deljen ili ne želim, ali na kraju dana uvek ćemo se vratiti na taj podatak. I mislim da na taj način, ukoliko se opet to poverenje, makar tehnološki, izgradi, jer sada u ovom trenutku svi znaju da je blockchain neuništivi, neraskidivi, neprovaljiv, ukoliko nam tehnologija bude garant sigurnosti i bezbednosti, vrlo lako može postati garant tačnosti. Tako da mislim da sada dosta platformi za distribuciju informacija pokušava da razvija alate koje će ono lako mapirati lažne informacije, udaljavati ih, udaljavati distributere takvih informacija iz naših života, sve sa željom da unaprede poverenje koje mi imamo u njih kao korisnici. A sad smo ozbiljno smo zagrebali i drago mi što je tako, kako se zove, malo pre smo pre nego što smo krenuli da snijemo, pričali o, pominjali machine learning, pominjali AI, pominjali u principu njegovu ulogu u na kraju krajeva u dijagnostici. Ti si pomenuo jedan super primjer koji si ticao pre svega prava, da. Način na koji možete da budete osuđeni pomoću AI, ali mi je isto tako stvarno zanimljivo gde to ide, gde je, kako AI pomaže, big data, kako pomaže... Pa mislim, to što smo pričali o pravima, to je sad, anglosaksonsko pravo je bazirano na prethodnim slučajevima. Znači, gomila i istorija slučajeva koju oni beleže, nema razloga da ne bude pohranjena u neki machine learning koji može na osnovu određenih inputa da pretraži to sve tamo što se desilo hiljadama i hiljadama godina nazad i da donese verdikt. E sad, postoji taj izazov što kad u pravu pričamo, ako pričamo o nekim težim zločinima, vrlo lako u nedostatku dokaza može da dođe do pogrešne odluke. Mislim da to, a bukvalno kao gledalo, možemo da preslikamo na dijagnostiku. Jer dijagnostika danas već ima dovoljno podataka naučnih, istraživačkih iz prošlosti gde bi se na osnovu nekih inputa mogla doneti presuda u ovom slučaju, odnosno definisanje. S tim što ja verujem da nisu obavljena sva klinička ispitivanja, da tu tek postoji XY godina pred nama koji će, i gotovo sam siguran, tehnološki uz pomoć nanobota, uz pomoć raznih savremenih tehnologija, ta klinička ispitivanja podići na neki viši nivo, što će na kraju dana rezultirati upotrebom neke dejte. Pa meni sad ništa više nije strano. Ja sad mogu da zamislim da mene robot operiše. Meni sad nije problem da zamislim dosta stvari koje pre 50 godina neko da mi je pričao, mislim, nije sad to robot ono humanoidni, to je bukvalno ono zglob koji ono tačno zna koliko treba da prodre u moj organizam, koliki rez da napravi i da mi ugradi veštački zalizak. Ja uopšte ne sumnjam da su te stvari danas izvodljive. Samo je bitna preciznost podataka koji se prikuplja i kojim se hrani ta mašina. To mi je zanimljivo. Ti to u principu možeš da zamisliš. Apsolutno, ali da li bi verovao više? Ne bi se iznenadio. Vidite, ja verujem tehnologijama. To je moj stav. Mislim, ja živim tehnologije. Ja, mislim, često ono imam običaj da kažem u društvu, danas ne bih imao nikakav problem, ne da Bože se pomeni s mesta da doživim neku nesreću, ali ne bih imao sa implantom nikakav problem, zato što danas implanti su tehnološki savršeni. Implanti danas ljudima omogućavaju da koriste ruku, da pokreću prste, da hodaju. Implanti su danas... kako se razvija tehnologija, sve bolji i bolji, mislim. Imao sam prilike da gledam neka razna rešenja, naočare koje omogućavaju ljudima koji boluju od Alzheimera da prepoznaju na osnovu facial recognitiona ko su ljudi u njihovom okruženju, da im saopštavaju ovo je tvoj sin, tvoje unuče, tvoje ovaj, tvoje onaj. Tako da, meni tehnologije u mom slučaju samo znači pomoć i unapređenje. Strah da će Skynet jednog dana napraviti treći svetski rat, mislim, to samo ako postoji želja čovečanstva da do toga dođe. Inače, u protivnom, to bi trebalo samo da bude nama ispomoć. A zanimljivo je to što si pomenuo šta tebi tehnologija znači i na neki način si ti rekao digitali meni pripada tehnologija. Ali postoji tu jedna jako bitna stvar, to je takozvana ta digitalna pismenost. I mi smo se prilično duboko bavili temom digitalne pismenosti i manje više ona je na neki, da kažem, relativna magla, teško je opipljiva, ne možeš ni da definišeš. Digitalna pismenost i koliko je ona bitna u momentu kad šalješ poruku. Pričali smo o bazi, pričali smo o potrošaču, pričali smo o tome da li možeš da personalizuješ odnos sa potrošačem.
Digitalna pismenost, da li je to ozbiljna prepreka u komunikaciji? Možda je, opet, možda je nekad bilo. Možda je nekad bilo, ali to je bilo nerazumevanje. A danas se čak i nerazumevanje vrlo lako prenebregne sa upotrebom. Mislim, plastičan primjer, moja majka je 55. godište, moja majka nikad se neće zapitati na koji način sam ja njoj poslao govornu poruku na Viber, ali će je preslušati jer je ona shvatila da postoji način da ja i ona komuniciramo i tako. Tako da upotrebna vrednost negde kod čoveka ono potisne možda potrebu za razumevanjem. Jednostavno ono, ako u praksi zaživi nešto da mi radimo, usvojiće se jako brzo. Pa sad mi možemo da kažemo da je to digitalna pismenost, ali primjena ima mnogo po meni veći autoritet u tom delu. Ono što sam ja primetio u principu digitalna pismenost manje više je fraza. Jer u momentu kad ti daješ neku vrednost, čovjek se snađe, da. Opismeni se digitalno relativno brzo. Tako da u principu pretpostavljam da je jako bitno da nudite vrednost. Vrednost i rješenje nekog problema. Mislim, ljudi se vrlo brzo, to je stara narodna ono, vrlo brzo se vi naviknete na dobro. Kad postoje rešenja, evo sad Ceka Sabljić kad kaže, line, ali to je to. Mislim, kad se reše neki problemi korisnika, vrlo lako se usvoji to kao ono standard i bez da se zalazi duboko u tu neku priču, šta je iza svega toga. Mene mnogo više, opet kažem, ako im čovečanstvo dosegne taj stadion da prestane da laže i da plasira lažne informacije, mislim da ćemo mi onda mnogo lakše negde iskoračiti ovako. Danas ipak ti ljudi koji digitalno nisu pismeni mogu da budu i podložni nekim prevarama, što će onda nas da udalji od tog nekog puta. To je nekako back and forward, od uvek bilo u svemu. Napravimo dobar auto, vrlo lako nađemo način da ga obijemo. Napravimo auto s karticom, napravimo softver, dobijemo auto sa karticom. Čovečanstvo nekako kao da samo sebi uskaču usta kontinuirano. Mi hoćemo s jedne strane sami sebi da pomognemo, ali s druge strane gledamo način kako ćemo to da zloupotrebimo. Tako da, to je trka koja je ono, šta je pobednik finalni? Još jedno pitanje. Puno usta customer centricity-a. Da. Jel smo mi stvarno customer centric generalno manje više kad vidiš kompanije koje komuniciraju sa svojim potrošačima ili i dalje gledaju pre svega šta ja pa onda moji customer? Ako pričamo o našem tržištu, ja mislim da je to samo onako kao onaj buzzword, mi bolujemo od toga da ono izgovori neku stranu reč ili izraz i onda idemo i ponavljamo iako nemamo dubinsko značenje. Mislim da smo mi u ovom trenutku kao tržište i dalje više fokusirani na to koliko ćemo čega kad i ko, ono, prodati, a ne kome to prodajemo. I to će se promeniti u onom trenutku kada se i u taj neki offline model poslovanja ova hiperkonkurentnost polako preseli. Kada postanemo svesni da ono moramo zaista prvo da pričamo, da razumemo ko je naš potrošač, ko je persona koja stoji iza našeg proizvoda, pa tek onda da vidimo na koji način ćemo da upravljamo proizvodnjom i prodajem. To je moje neko lično mišljenje, jer imao sam prilike da uđem u nekoliko firmi u kome ono kao kupac, ali na kraju dana board, gde su tabele, grafikoni, zašto smo pali i tako dalje. Uvek interno ne se ono iznađe krivaca, ne odradi se neki research koji će da pokaže da li smo mi sad sami, da li smo mi relevantni, da li smo mi i dalje ono top of mind u nekom segmentu i kategoriji, tako da ima još do toga. A tvoje pitanje o co-creationu sa, kad pričamo o customer centricity, tu vrlo je, da kažem, blisko i taj neki co-creation sa potrošačima. Jel to postoji, jel to se dešava? Postoji i ima mesta, mislim. Kažem, manje firme su daleko agilnije i daleko brže usvajaju. Mi ovdje nismo prinuđeni da iznimo rupu na saksi. Mi imamo 10 godina razvijenija tržišta na teritoriji pa Amerike ili Zapadne Evrope, gde možemo dobre prakse da ono prepisujemo i da budemo early adopteri. Tako da manje firme to daleko brže rade. Svako tržište se opet s druge strane razlikuje od nekog drugog. Nekim stvarima možemo pristupimo lokalno, nekim stvarima možemo pristupimo globalno, ali ako pričamo o customer centric organizacijama, na
Na prvom mestu mora da se nalazi CRM, besprekorno čisti podaci koji će biti na ovaj ili na onaj način obrađeni i stavljeni u funkciju biznisa. Znači, mora da krene sve od kupca ka daljem upravljanju biznisom, a ne da mi, jao što mi se sviđa ova čaša na sastanku, i da je napravimo hiljade, hiljade i pustimo bez da vidimo kome se ta čaša sem generalnom direktoru sviđa. Mihajlo, hvala ti puno na gostovanju. Mislim da ovaj razgovor mogu traje jako dugo, ali malo vreme nam ističe. Jako puno neverovatnih informacija, super pogled na celu priču. Hvala ti još jedan. Meni je bilo zadovoljstvo.